Budim se po možda hiljaditi put na ovoj mapi, na ovoj lokaciji, hiljaditi put češem ruku i govorim dobar dan ljudi, dobrodošli u Ark Survival World. Ja sam Igor, nikad me niste previdjeli jer nikad u životu nisam ni snimao. Ajde dok trčkamo po mapi, ja reći ću vam nešto o sebi, čisto da se poznamo. Ja sam Igor, poznati kao Belefigor, nickname sam dobio po demonu, nebitno. Mislim, logično je do duše, imam demona na profilnoj slici. Volim da igram igrice, imam 20 godina igram dinosaurusku igricu, gdje hvataš dinosauruse po ostrvima. Tako da, mislim da je dovoljno stvari o meni. Već ste shvatili kakav sam lik i da nisam normalan. Ajde da izudaramo drvo kao i uvek. Da stavimo prvi level u Wade, da nabavimo početne stvari i da krenemo u našu postolovinu. Ark Survival World mi je ubedljivo jedna od omiljenih igrica svih vremena i ako već ste skontali sudbinu ovog Dodua s obzirom da idem oko njega i pravim startne stvari. Odlučio sam da ću u svaku epizodu da imam objektive koje moram da popunim, ili bez toga uopšte neću da mogu da završim epizodu. Mislim da je to zanimljiv koncept. Ideja za ovaj video jeste da... Ideja za ovaj video je da imam 3 objektiva. Prvi je da dođem do mesta gdje hoću da napravim bazu u sljedećoj epizodi. Drugi jeste da nabavim dinosauruse koji će da me čuvaju na tom mjestu pošto sam u hard zoni. A treće jeste da nabavim dinosauruse koji će mi pomognu da napravim tu kuću. Želim da nabavim ovako, znači 3 dinosaurusa koje će me čuvaju, što će verovatno budu 3 raptora. I želim da nabavim 3 dinosaurusa koje će mi pomoći da napravim bazu u sljedećoj epizodi. A to su Trike, Parasaurus i Mochops. Mochops je jako dobar za bilo šta, znači skuplja od fibera do nemam pojma nija. Trike je dobar za skupljanje bobica i šta sve ne, a Parasaurus je dobar zato što je glup i može da prenosi stvari. Tako da, ajde da krenemo na posao, pošto vidim da će me jako puno stvari čeka da obavim u ovoj epizodi da bi mogo da kažem završio sam epizodu, tako da... Uzimam slingshot i već sam to uspio da nabavim. Znači stavio sam settings koje mi ne daju kao... Ima youtubera gledam, volim da gledam Marku u slobodno vreme. Ima youtubera onako su u fazonu udare jednog... On to zaustavi. Molim te. Level 12 si, ali si u drvetu. Ne u drvetu, u kamenu. Tako da ne bi bilo loše da imam startnu životinju. I bukvalno zamislite da te imam svog prvog dinosaurusa, a nisam još ni krenuo da pričam. Također, odmah da vam kažem još jednu stvar o meni, osim što sam 20-godišnjak koji nema ljubavni život i koji igra igrice namenjene za decu. Imam jako veliki problem sa time da sam easily distracted. Tako da najverovatnije da ću onako samo da zaboravim da radim nešto ili da pričam. Tako da znate to. Ovo je perfektan start, nešto što nisam imao slučaj. Prošli put sam bukvalno... Ali to on već beži. Prošli fail recording sam bukvalno sat vremena samo trčao do tamo. Molim te da ne svesti se. Ako ne znate da li lik beži ili ne beži, samo mu priđete, ako vas ne udari onda je već u onoj torporaran fazonu krenuo da beži i brzo će da bude onesvešćen. Pišite u komentare koliko imate sati u igrici, ja imam oko 700, nije baš previše, ali nije ni premalo. 700 sati sam mogu da završim, mogu sam da posvetim učenju i da završim fakultet, na primjer, a ne da igram igricu 20 godina i bez ikakve budućnosti. Ali ne veze, svako voli nešto da radi.
Nikad više kamena nisam bacio u životinju nego sad. Hey Siri, how much rocks does a Triceratops level 12 need? Siri mi je rekla da se drogiram. Evo ja trebam da ga gađam u glavu ili je bolje da ga gađam u ne glavu? Jer ima neke životinje da trebam da ga gađam u dupe. I da dilujem više torpor. Mislim da je okej da ga gađam u glavu. Okej. Trenutno sam upao u njega, drugari. Ovo će bude jako zanimljivo ako ga zapravo ne oborim, a u njemu sam. Mada sad ga već napadam iznutra, pravo da vam kažem. Znao sam. Taktika je bila da ga napadamo iznutra. Ovo sam morao sam da je ubijem, prosto nije do mene. I tako smo uspjeli u prvih minut, dobro ne baš prvi minut, pravo da vam kažem, već snimam dobar vremenski period. Ali uspjeli smo jedan od 3 objektiva da skoro odradimo. Treba nam još Parasaurus i treba nam još Mochops. Mochopsa verujem da ćemo onako samo random slučajno da nađemo negde. Dok Parasaurusa lagano ćemo ubiti posle. Ideja mi je sad da odem do tog ostrava gde hoćemo da odradimo. Mislim da je to ostrvo gde trebamo da idemo je ovde. Tako da moramo da pređemo dobru razdaljinu sa ovim našim reptilom, kako god da se zove, do tamo. I ne znam zašto je ovoliko svetlo, znači ja u Boga ne verujem, manite me. Fora je ta, također, kad sam već rekao ovu foru, čisto da vam kažem, morate da znate jednu stvar o meni. Jednu stvar o meni. A ta stvar jeste da se to ladno iskrašovala igrica, a ne. Mislio sam da je krašovala igrica, smorio bi se i udario bi Alt F4, samo pravo da vam kažem. Iskrčkali smo i mesa, što je super. Jer ćemo malo i sada ćemo level upovati Mortar and Pestle. Mislim da ću zapravo da uzmem i da ga ostavim ovdje dok odlazim da vidim gdje trebam da idem. Vidite vi gdje mi sve trebamo da prođemo. Možda je najbolja ideja da ga zapravo sačekam, da krenem sa njim. Uzet ću, oslobodit ću ga. Se naš strajk tejmuje dok ga mi oslobađamo. Okej, uspio sam da ga oslobodim. I dok sam ga oslobodio razmišljao sam o imenu koje bi mu prestajalo. I mislim da sam zapravo našao ime, još jednom da gricne i taman se budi. Našao sam zapravo dobro ime za njega. Trajk se tejmovao, a ja mu stojim na glavi. Pošto se ovaj trajk zaglavio, zvaćemo ga veš mašina. Znate one videe gdje se zaglavljuju u veš mašini? Ne znam da bi smeo da pričam o tome s obzirom da verujem da samo mlađe deca igraju Ark. Tako da neka ostane na tome. Razmišljam da probam da ovaj Karno mi stoji na putu. Razmišljam da ga van vivanujem, ali ja nemam dovoljno healtha, tako da... Karno ima sreće što ovaj nema health, inače bi pokušao da ga ubijem. Ali ne želim da mi ceo napredak ostane... imam bole sad, mogu da craftujem bole? A ne mogu, ništa, zanemarite. A kakav si ti u vejtu, izvini? Okej, mali je nivo, ali ljudi... Morate da znate jednu stvar. Uglavnom sam se stvorio u ostrovu i na ostrovu i već je bio tu. Tako da, naravno da ću da iskoristim priliku da ga tejmujem. Jako je glup i moram da ga vodim kroz šumu zato što će da umre odmah. I drugari, dok vodim ovu
veš mašinu kroz šumu, želeo sam da popričam malo sa vama. Imate dva izbora. Ili da napišete vašoj bivšoj da je volite, ili da lajkujete ovaj klip. Pa vi birajte šta vam se više isplati. Verujem da vam se više isplati da lajkujete klip. Mada ko sam ja da sudim? Vidim neke ostatke. Okej, čuo sam nešto. Ali to neće da me zaustavi. Udri. Udri. Easy. Easy kill. Easy as fuck. Krivo mi što nisam imao bolu. Ne veze. Okej, vidim raptora. Vidim raptora. Ovdje imam dobre stvari. Ne znam šta je ovdje umralo, ali jako dobre stvari u pitanju. Ja sam level 8, nemoj neko da je rimova. Imam bolji helmet, imam dve trunk strele. Beži. Mislim da se više isplati da idemo ovamo. Osim ako nije alfa. A jeste alfa. Idemo ovamo, veš mašina. Kako si glup. Aj, polazi. Ono je alfa. Nekako smo uspjeli da pređemo onog stvora tamo. Ovo ti Rex. Da. Dolazi vamo. Obično ovdje nema stvari koje vole da ubijaju. Da, ovdje prolazimo. Ako ovo prođemo, mi smo već na putu da završimo ovu epizodu. Vidim i Parasaurusa. Imam bolu, tako da ako je dobar level, lagano uzimamo to. Ove mante ubijaju. Ljudi, nekako mi se čini da će ova epizoda da bude klač. Ja sam umoran. Prebrzo sam rekao. Bar mogu polako da se dogegam da... Okej. Sad ću ovdje malo da se odmorim. Idemo ja i brat Rajk, veš mašina, do ovog stvara ovdje da vidimo kako ide. Lepe boje imaš, budi dobar nivo. 44. Znaš šta? I'll take it. I'll take it for sure. Dođi. Da li ste vi vidjeli ovo perfektnost? Zaslužuješ da budeš moj. Najjači shot ikad. Ajde, molim te, padni. Okej. Znam kako ću ga zovem. Ono je bilo perfektno, stvarno ne postoji drugo ime osim da bude MLG kamion. Zašto kamion? Zato što će nam služiti da nam nosi stvari. MLG zato što sam odradio onaj MLG. Fju! Stvarno sam oduševljen samim sobom, iskreno. Eto ga. Okej. MLG kamion. I sada sa MLG kamionom i veš mašinom idemo tamo gdje trebamo da uradimo bazu. Jel to Alfa Raptor? Ne, običan Raptor. Okej, level 8. Da
Da li je okej? Apsolutno ne. Da li ću da ga prepitomim? Apsolutno da. Idemo dalje. Tako da, pravo da vam kažem, još 2 raptora i ja sam završio svoju misiju za danas. A ovdje je čak i ulaz u ovo, tako da. Obratite se. Trajk je jak. Trajk je jako jak. Ljudi, ovo je dobrodošli u naše novo mesto za kuću. Ja ovdje imam I ovdje imam i jednog... To mi reci, ljudi. Da li je ovo ono što zovu streamerska sreća? Imam 2-3. I bukvalno samo još jedan Parasaurus mi treba. Ne Parasaurus, jel ono trajk? Ne, ovo je stvarno nešto što se mora nazvati streamerska sreća. Stvarno ne znam kako bi drugačije mogo to da nazovem. 84. level, okej. Treba mi, gdje mi je trajk, to me ne zanima. Trebam da očistim ove stvarove glupe. Iguanodon. I ovdje imamo jako puno pasivnih stvorenja. Niko nije dobar level osim ovog trajka koji je zaglavljen, ali njega trenutno ne možemo da prepitavimo. Nemamo s čim. Ali sigurno ćemo da ga ubijemo na kraju. Ok ljudi, ovdje ćemo da postavljamo sve naše dinosauruse. I znate da nam je ostao samo još jedna stvar, a to je da idem još jednog raptora da prepitomim i da završimo epizodu. Znači došli smo tamo gdje smo želili, stavili smo sleeping bag, stavili smo da se peče hrana. Imamo 2 raptora, još jedan i završili smo našu misiju za današnju epizodu. U sljedećoj epizodi imamo sve što nam je potrebno da krenemo da pravimo kućicu. I nakon toga polako krećemo da prepitomljavamo životinje koje će nam trebaju da nešto uradimo. Ideja je da svaka epizoda ima neki objektiv, ali također da ne igramo samo da bi preživljavali, nego da idemo od mape do mape. Naravno, zašto zapravo nisam iznenađen? Sve se to normalno dešava u Arku, jel da? Čujem ga. Ide ka meni. A daj, evo te. Jo može da prođe. Nek napada. Hvala vam što ste gledali ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, vidimo se u sljedećoj.